Vest o rođenju četiri mladunčeta lava u subotičkom zoovrtu pronela se veoma brzo, te su se već tokom prepodneva neki subotičani zaputili u zoološki vrt, ne bili ih među prvima videli. Novim prinovama lava podjednako se raduju i stariji i najmlađi posetioci. Dopada mi se što imam. Četiri nova lava. Četiri nova lava. Jel voliš ti lavove? Mhm. Pa to je jako lepa vest i kad smo čuli, odmah smo došli na palić da ih vidimo, nadamo se da ćemo ih i videti. I to je jako lepo za ovaj naš zoološki vrt i ja mislim da će to povući još više turista ovde na palić. Jesi ti čuo da ima četiri bebe lava? Da. I šta kažeš ti na to? Sviđali mi se. Trogodišnja lavica Kiara tokom noći na svet je donela četiri mladunčeta lava. Otac je lav koji boravi u volijeri sa Kiarom i još jednom lavicom. I mama i lavići su dobro, a Kiara će u narednom periodu dobijati pojačanu ishranu kako bi imala što kvalitetnije mleko za svoja četiri mladunčeta. To je nešto što smo mi očekivali, da će da se omaci u ovim danima, ali nismo očekivali da će biti baš četiri mladunčeta, što je jako lepo. Oni su dobro, ona ih za ovih par sati premešta sa jednog mesta na drugo mesto, tako da je već postala u ulozi majke i dobro se ponaša. U zoovrtu kažu da se pol mladunaca još uvek ne zna i da će on biti utvrđen za 2-3 meseca kada mladunci malo stasaju.